Daj vola da dođe sad neko ti naplati kaznu. 11 evra ovo sranje. Prva bečka šnicla. Stigli smo. Sad pitanje je koliko će da košta. Danas su svi Srbi ovdje ateisti. Dobar dan i dobrodošli u moj novi video. Danas idem u Beč. Baš smo uzbuđeni za bečku šniclu, ili tako? Da. Čuo sam da je... Da dobiš samo šniclu i ne dobiš ništa pored, samo buškovu bečku šniclu. Da, moraš da naručuješ posebno kao salatu. Da, se ugušim, jedem samo meso, ono, bude su... I košta 50 eura. Jeste, 500 eura košta. Pa sam gledao kao, šta te radiš u Beču sad na YouTube-u? Bila neka devojka je kao s njima, danas ćemo da probamo čuvanu bečku šniclu. A bečka šnicla oko 20 nešto. 20 eura i samo ti ovo na taniru, to je to. I jedan limon. Možda, da. Iskreno malo se plašim jer prošli put kad sam bio u Beču bilo jako skupo. Bilo 6 eura za jedan čaj. Koliko si ti bilo? Koliko je tebi bila kafa kad si bio prošli Buras, put u Beču? Buras, prekrije da bežiš, ostavi me, moram da budem u kadru. Koliko je bila kafa? Prošli put kad si bio u Beču. Nešto, bio sam mali, nisam pio kafu. Čovjek na granici je nas prepoznao, rekao da nas zna sa YouTube-a, zanimljivo. To da, za pohvalno, svi ti. Pozdrav za Aleksandra. Evo, stigli smo na pumpu. Malo se svađamo ko će da plaći gorivo. Obično Luku uvek plaće, jer bi nešto se naljutio na mene, pa rekao da ja moram da platim. I stigli smo na kafu. Da. Ajde. Pauza. Ovo je koštalo 3 eura, sad ćemo da vidimo da li je vredilo. Nemoj da pitaš koliko je gore, ovo košta. Dobro, neću. Mislim da je dobro je. Kafa kanta govano. Šta? Meni se baš sviđa. Kad si posljednji put bio u Beču? Pre 5 godina. Nije, lupam, ne znam kad sam bio, pre 6-7 godina. Sa familijom. Koliko si imao godina? Ako ti kažem ne znam, znači ne znam, ne sjećam se koliko kad je bilo. Znači bio si toliko malo da ne sjećaš se koliko si imao godina? Ne, nisam, a, evo policija. Parkiramo auto. Na parking mjesto i plaćamo 6 eura dnevno. A ovo je Đola. Brat od Luke. Kod njega smo u gostu. Hvala ti, mate. Stvarno, hvala ti. Nisi rekao, ni ne mora da ga rekao. Kako što? Ju! Znaš koliko su dve karte? Koliko? 600 eura. Evo, ušli smo u... Iskreno ne liči ni na šta. Pogađa ovo. Ali nemaju Wi-Fi. U Moskvi u svakom pojezdu imaju Wi-Fi. Baš čudno. I kako je vama metro ovde? Smrdi na govno. Svi povraćaju i pišaju. Možem ne toliko ružno već govore. Samo jeftino da se pojede. Što jeftinije to bolje. Ne, nego... Da. Probaj. Kako je? Pa koliko košta je dobro? Dobro je? Ne znam, šta bih rekao. Ovo je inače plant-based chicken, pošto ina inače postim. Sad ćemo da probamo njihov čuvani lavender špric. Ajde, iskreno, da čujem. Baš je dobro, nisam nikad probao ništa slično. Kao knez Miloš, ali sa ukusom lavender. Dobro. Da. Odlično, i nije previše slatka uopšte, nije uopšte slatka. Ovde je bukvalno skoro svaka zgrada je predivna, jel tako? Možda me ostaviš malo na miru, hoću da šetam i da uživam malo. Dobro. Bravo. Ja, kako si? Super, vi? Sve javim. Inače ovde nas i prepoznaju. Da, evo si. Već 4 osobe su pitali za sliku. Svuda se u Srbiji predivno je. Kao da sam... Samo u Srbiji, znaš? Kao da sam u Beogradu. Ja mislim da ima više Srba nego Austrijanica. Da, osim kao da sam u Beogradu. Bukvalno. Čak imaju A1. Dobre. Nikada. Koliko je ovo lepo. Kao da sam u Rimu. Jel te liči, jel će osjeća na Rim? Yes. Ovo toliko dobro izgleda li. Da, ove apple rolls. Hoćeš jedan? Ako mi kupiš. Dobro. Koji hoćeš? To jest nemoj. Koliko je par? Ne piš. Plašim se da pitam. Šanice, kupit ćeš ako hoćeš. To je 10 evra, sigurno. Hoćeš jedan? Neću. Hoćeš da podelimo? Neću delati ništa.
Našli smo Lukin Dream Car. Si postao Cars Potter, snimaš sad, posle u Beograd na vodi, snimaš baku kako vozi. Znači, koliko bi ti para dao za ovo? Koliko imam, trenutno mogu dam 57, nema više. Ali sada dođe neko na ulici i kaže, slušaj, ako uzmiš ovaj nož i ubodeš glebu u nogu, i dobiješ kola. Ružno, neću, ne bi to radio. Znači, ja ne mogu da verujem. Inače, živimo u ovoj ulici, ne znam kako se zove, ali ovdje je baš lijepo. E, ovdje pijemo kafu sa otvoreću. Jer smo rekli da idemo na onoj corner kafu. Idemo na to, ali papi more prvo kafu. Ono, u kornetu to je sranje, neće, ne liči je kafu. Jer sranje je loša reč. Kao psovka. Jel psovka, nije psovka? Nije, ne. Dobro, evo, može, može, ali dobro, ja sam mislio da iskoristimo što više stvari i kao na tu kafu možemo, možemo na jutarnju kafu možemo da odemo tamo. Jutarnja kafa iz Korneta nije jutarnja kafa. Otkud znaš, kaže da je dobra. Više nam neko. Pogledaj koliko je lepa naša ulica. Jesi ti slep ili glup? Kaže ti 14 i odmah stišteš 11, ej, jel 14? Stiš 11. Pošto liči, jo, liči. Ne, kako možda liči 11 i 4, ajde reći. Pa da se četvorka je, pa liči, liči. Evo, stigli smo kod Jolata u stanu. Neće pogleda puno ljudi, ne vidimo. Pogodi šta je. Pogledi koliko u WC ovde je lepo. Ovo? I onda ovo. Pre lepo. Juj! To je isto baš lepo. I ovo. Wow, predivno. To tražiš u devojci. I ležemo da spavamo. Laku noć. Dobro jutro, dobar dan. U centru. I sad na jutranju kafu idemo na jednu specijalnu poznaču pečku kafu. Najskupu da ne kažu. Da, košta 11 eura. Paka. Kapučino u kornetu. Kako se zove? Kornetino. Kornetino. Evo ispred crkve. Juče nam neka drugarica da ako vi kažeš da ste, kada idete u crkvu, vi morate da plaćate 1% vaše zarade, ukupne, crkve. Je li tako? Istina. Znači, pre zaposlenju, dobiš papir i ona ti kaže, evo, otkači, ode, jesi vjernik ili nisi. Da. I onda su svi Srbi ovdje ateisti. Znači, to niko neće da 1%. I kaže da svi lažu i kaže da su ateisti. Stigli smo. Super. Šegli smo na najskuplju kafu na svijetu. Jel si uzbuđen? Uzbuđen sam, dam 10 euro. To je stiče daš. Znaš, nemam karticu. Laži. Ne, stvarno, nemam karticu. Imaš na telefonu. Ali nemam eura. Prebaći ću se automatski. Daj ću ti u cash, vajti. Neću ti kupio više ništa. Šta si mi kupio? Juče si jeo. Hoćeš da mi daš tvoj telefon da snimim za tebe? Što mi daš tebi sranje? Pa ja snimam ovako, a ti ćeš ovako. I onda mogu da iskoristim i tvoji. Što držiš tako oba? Hi, take the one in the cone. The cup in the cone, ja? Ćemo jedan ili dva? Jedan. Dva, je, šta smo? Jedan, jedan. Dva, tu. Biće smješte jedan. Tu. Daj mi tvoj telefon. Aha, je. Thank you. Ništa nisam snimio. The payment to me... Yeah, of course. Yes, good card. Aha. The table over here from Krimu, the green back. Ne znam što si kupio dva. Kako ću ja uopće držim kad moram da snimim? Stavit ćemo telefon. E, ovo je najskuplja kafa trenutno u Beču i sad ćete vidjeti kako ćemo ga dobijeti. Thank you very much. Thank you. Moramo sliku se. Dobro. Mogu da okrem ovako, čak što je to. Ali korvet je to. Mhm. Gdje tvoje patike uzi? I, kako je? Šta znam? Ne vredi toliko koliko smo platili, ali... Koliko smo platili? 20 nešto evra, 22. 11 evra, ovo sranje. Pa dobro je. Mislim, kao kafa je dobro. Mislim da ne vredi 11 eura. Cena? 1 od 10. Ukus kafe? Ok. 8 od 10. 8,5 od 10. 8,43 od 10. Tebi? Pa kao cool je fora. Da, meni se sviđa. Kafa, iskreno volio bi da mogu da promešam malo.
penu i kafu. Što? Kao ovdje dole je kisela kafa, gore je pena. Ali mislim, sviđa mi se, ali neću nikad opet. Neću više. Lepe ovdje ulice, ne mogu da verujem. Iskreno, čokolada u kornetu je bilo odlična. Odlična? Da, jesi izlučen za motel na vam stan? Stanko stan. Neka rupčak iznajmljivo za 1000 evra u centru, većinu para, brdo boli ga uvijek. Ne, zanimljivo je da vidiš gdje je živio najpametniji čovjek u svijetu. Ovo je sad muzički najpametniji čovjek. Muzički najpametniji. A šta, kao... Beethoven nije bio. To nije bio. Mi kažeš Beethoven. Jel se tako kaže? Kako se kaže? Beethoven. Beethoven! Ti kažeš Beethoven? Beethoven. Ja sam mislim ti kažeš Beton. Kako ti to rekao, ja sam mislim ti daći lično Beton. Beethoven! Ja se baš osjećam se lonely. Baš to je stvarno sam da ljudi puno drugare nisu baš kulturni. Kao, njih zanima hrana. Ne zanima ih knjige, istorije, kultura. E, misliš da je Mozart imao ljubavnicu? Imao sigurno. Ne sjećam se, ali ja u školi, u srednjoj, sam imao predmet koji se zvao Mozart. Mozart imao predmet? Da, i kao svake nedelje smo nešto učili oko Mozarta i muzike i to. Lepo, baš mi je drago. Mogao si da izabereš ili Mozart, ili dramu, ili još nešto. Stigli smo. Sad pitanje je koliko će da košta. Jer malo smo se malom budžetom ušli u Beč. Jer smo sad saznali da moramo da patimo za piće na balu. Eto kako su ljudi drugačiji. Neko plaće 14 euro da ide u muzej, a neko plaće 11 euro da popije kafu. U kornetu. Ima papu. Svako ima svoje prioritete. Da, prioriteti su kod nas. Hvala puno. Kako ti se sviđa Mozartove kući? Za sad mi je dosadno. Užasno. Nismo još tikli kada je gleda stane. Bolje da smo kupili još jednu kafu u kornetu nego smo došli. Ne, bolje da smo otišli u kafić Mozart. Tamo je baš lepo. Music trainer. Strainer. Za čaj. Aaaa. Music trainer. Strainer. Izvini, imam dislekciju. Imam dislekciju. Da, staviš unutra čaj, herbs, staviš herbs. E pa to je cool, koliko to košta? Ovo plastika bre, ti si isto... 10 eura, užasno. 10 eura, bolje to je skupio nego ulaznicu za ovo sranje. Kako ti ste činio Mozartov stan? Sva sreća, nisam platio kartu. Pošto on liči mi još. Dobro, iskreno. Tebi? Baš mi je jadno. Bolje da odete u muzej Dostojevskog. Tamo je strana zanimljiva. Da, važi, da li mu nosi uplatim kartu 200.000 dinara i da ode, važi. Nije 200.000, što proteruješ? Fingrulje. Fingrulje. Restoran gdje je počela bečka prva šnicla. Prva bečka šnicla. Počela. Ti si na redu da patiš, super. Vina šnic. Fingrulje. Joj, opet me zove Andrija Jon. Ne možeš tako se. Ti se pitao? Nisam još pečetio. Ja sam mislio da je to starije, iskreno. Stigla je bečka šnicla. Nisam imao pivo, stigla je bečka šnicla. Konfit, džemić, salat. I sad ćemo da probamo prvu bečku šniclu. Koje košta 20 eura. Njihov džem. Jako je dobra. Mislim da ovo sigurno najbolje što sam ikada probao u životu. Nije uopšte suva. Iako tako izgleda. Mislim, malo je skupo. Ja mislim da ovo će da izađe oko 40 eura. 40 eura. To smo uzeli pivo. Ali, mi smo oba jeli. Jednu kao porciju, podelili smo i bila velika i mi smo se najeli. Ti najao? Da. Mi smo se najeli na jednoj porciju za jednu osobu, tako da to je kao 20 euro posao. A to je zato što smo pre toga popili kornicino. I onda nas je malo zastavio to. Dobro, ali nismo doručkovali uopšte. Da.
A Beč je vreme za ručak. Znaš koliko košta Bečko pančo? Koliko? 300 dinara. Ali ona je suva, verovatno. Da, užas. I nije u restoranu. Ovo što je lijepo ovdje, ne mogu da verujem. E? Može. Evo, Luku su prepoznali, mene nisu. Nema veze. Eno je Marija Terezija. Vidimo se. Ipak jesu. Sad ću potrčiti jedan tvoje. Šta mislite o Luki? Ali ozbiljno. Je znaš nešto o Mariji Tereziji? Ona je voljela Srbe, jako. Baš je voljela Srbe, znaš. Je znaš da je ona poklonila sat Novom Sadu, onaj što stoji na tvrđavi, znaš? Znam, ne znam, nisam znao to. Znaš onaj sat na tvrđavi u Novom Sadu? Nisam znao to. Prekini! Znaš što u Novom Sadu na tvrđavi Petrova Rivin? Dobro. Ima sat. Znam. Koji ide obrnuto, kao velika strelica je sat, a mala strelica su minuti. Jel to znaš? Da, to sam znao. E, pa to je poklonila Marija Terezija Novom Sađanima. I znaš šta su morali da rade? Šta? Morali si da plaću porez. Porez, da proveze Marija. Znači Marija ništa nije dobro. Svoj porez za poklon. Evo, ovo je čist primjer vandalizma. Klasični Rus ko se crta Srbin dolazi u Beč da bude vandal i da u centru Beča se penje na medveda. Ja bih volio da dođe sad neko ti naplati kaznu. Što bi mi platio kaznu? U stvari možete da. Pa što ovdje ček nešto piše? Pročiti što piše. Climbing is prohibited. Parents are responsible for their children. Pa izgleda da sam, nisam odgovoran za tebe, nisam ti čala, ali... Užas. Baš si, baš, znači pravi si. Pa što sam stavili na putu? Postao si pravi Srbi, još da uzmeš da pljuneš na sred. Ne bi nisi uopšte na putu, treba nisi da stavi neki kovan. Pa znaju da ljudi nisu seljaci. Pa sam, nisam seljak, nego imam... dečiju dušu. Seljačinu. Pa su seljak. Sad će da nas izbace kao muž. Ali stoji što ti penjam. Ajde, plati kac, ajde. Prelep. Ajmo. A, vidio si dragulje, pa da. Prelepo. Kaj pokrije mora? Ja sam ovo gledao u knjižicama kad sam bio mali, obožavno. Gde si gledao? U knjigama. Šta si gledao u knjigama? Dragulje? Kao dragulje, da. Idemo da obiđemo još ceo muzej bukvalno. Meni muka već. A znaš što je zanimljivo? Ti kad si mali i dođeš u ovakvi muzej, imaš kao skroz drugačiji utisak nego kad dođeš kad si starije. Jel' tako? Tako, pravo si. Jer mi zato što imaš drugačije razmišljenja i neke da. Druge stvari te možda razumije. Kad si mali, zanima te samo da uzmeš da nema vrtiš to čak tamo sliđe. Da radiš ono što ti mogu. Zato. Mislim, dinosauru si možda jeste zanimljivo za djecu. Da je mi je bilo zanimljivo, a zanimljivo mi sad. Znači da nisam napredao mentalno mislim. Da sam glupo kurac. Stvarno? Šta? Da. A šta da, da kažem? Ali mislim da dinosaurus, na primjer, u detinjstvu tebi se zanima samo kao u velikoj. Da. Ali sad te zanima koje istorija, godine da, je da, da. I to. Kad si detečen, ali zanimljivo si dinosaurus i da, zato što kao... Ne mogu da zamislim, neko kao to glava. Oni sad imamo ili razvoli ruku. Nemoj da padneš, Luka. Loš, nemoj ni da ono bacuješ. Ode mojim ću da idemo više odavde. Ma da opet ketaš, nemoš te pokvari, mislim, kako je to? Kako ti osjećaš? Prelepo, bukvalno. Ja isto.
Jako mi je lepo, tvoj video su ti? Najbolji. Da, vidi su. Popravili smo i večer. Ovo je za sljedeći vlog. Došli smo na kafu, sve džole. Ovdje smo ušli jedan jako poznat kafić u Beču koji se zove Adel Hof. Ima prezanimljivu arhitekturu i interijer. Šta je to? Da koristim kesic. Hvala sam u nekom supermarketu osjećam. Awfully common. Uvalj je dobar čaj. Nisi ni probao. Jel miriše? Znači, izbaci ovaj. Kakaj čaj? Nije awfully common cake. Jako dobro miriše. Jako je dobro stvar. Baš je dobro. Dobri si kolačić. Dobrodošli, hvala. Ništa. Evo nas na play. Evo nas na play. Kad je oleto. Ne vrem da vredi to. 13 eura. Sumnjam iskreno. Hajde, jedi. E, vedeš to nešto? Stavio. Bolje stavio. Eko debil. Ne možeš tako da jedeš, to je užasno. Šta? Ne možeš da upoznaš sa to, ako tako jedeš. Kao ću da jedeš? Da ti pokažem kako se jede. Ajde, naučim kako se jede. Da ne budem ovdje sam. Serime, translator's neck. Što bi rekao, music plays. Juš, to je lepa grada, pogledaj moj. I onda su, na šta je fora? Kao, do you speak English? English? Like, no, I'm speaking British. I'm speaking English. Kako je ovo, sigurno da kažem. Koliko je to pačevički, vrat? To je baš pačevički. Cheers, mate. Whisky, Coca-Cola. Pa, zato što nema leda, dobro je. Pa, grijem da ima leda. Da, ima leda. Ne, evo stigli smo u SFRJ. Si srećan? Jako. Stvarno, zbog čega? Dođemo u srpski klub. Uži na SFRJ, Instagram i javi se. I kaže smo napolju. Javi se ti. I da li je ovdje toliko dobro kao što svi kažu? Ne znam. Ocenjamo sad koliko nam je bilo lepo. 22 euro si dao za 5 rakije, što da? I rekao sam u redu, na 30 sam rekao u redu. Što si rekao? Kažem 20. Ode, nemoj se žališ. Ali dalje ne vredi ti jer sam 4 rakije 22. I to je to. Hvala svima koji gledao do kraja videa. Vidimo se u sljedećem. Pišite u komentarima šta još hoćete da vidite na mom kanalu. Bye guys! Subscribe! Sljedeći video će biti part 2 gdje pokazujem druge muzeje, palate. 1, 2. Što si učinio noge, tako si nenormalno, nije... Odnosno i pripremu za bal i sam bal na koje smo išli i koji smo probali zanimljivu hranu, plesove i upoznali zanimljive osobe. Kraljevini... Biše Jugoslavije. Ostro, Ugarsko i Deni. Jugoslavije to sve bilo. Oni su nas pustili gdje je pisali. Ljudi će sad da komentariš i ne budem družiti s njima.